Dobro jutro svima. Kako ste? Nadam se da ste dobro i spremni za novi radni dan. Pozdrav svima i dobrodošli na podcast Male pobede, stari novi podcast koji je tu da bi vam kroz pitanje i savete dao motivaciju, pokrenuo vas u pozitivnom smeru i pomogao da ovaj dan počne bolje, jače i možda čak i zabavnije. Moje ime je Željko Crnjaković. Pozdrav svima, dobro jutro i dobrodošli u još jednu epizodu podcasta Male pobede. Nadam se da ste dobro ovog jutra i nadam se da se osjećate, ne samo da se osjećate dobro, nego da se nalazite u nekoj dobroj situaciji, da se nalazite u dobroj poslovnoj situaciji, da se nalazite u dobroj životnoj situaciji, da se nalazite u dobroj finansijskoj situaciji. I sad zašto pričamo o ovome? Zato što čuo sam jedan interesantan izraz pre nekoliko dana i izraz je zapravo bio od jedne prijateljice koja kaže nalazim se u imam finansijske izazove. I finansijski izazov je jedan fantastičan izraz. Svi se mi nalazimo u nekom finansijskom izazovu, ne samo s vremena na vreme, nego zapravo izgleda se nalazimo non stop u nekom finansijskom izazovu. Zapravo kad malo bolje razmislimo, ili kad ja malo bolje razmislim, ja ne znam nikoga ko se ne nalazi u nekom finansijskom izazovu. I činjenica da se većina ljudi nalazi u finansijskom izazovu, malo sam previše puta rekao tu frazu, je zapravo veoma interesantna. I želim da se fokusiram u stvari na tu činjenicu, ne na sam izraz. Zašto se non stop svi mi nalazimo u nekom finansijskom izazovu? Koliko vas se nalazi u finansijskom izazovu? Ruke gore. 1, 2, 3. Koliko vas zna nekoga ko se nalazi u nekom finansijskom izazovu? Realno, to je zato što svi živimo, nebitno koliko zarađujemo, i ja znam da su neki zadovoljni sami sa sobom, neki nisu zadovoljni sami sa sobom, većina ljudi koji nije zadovoljna sama sa sobom, nebitno koliko zarađuje. I sad obraćam se vama, mojoj publici, koji su većinom verovatno preduzetnici ili u nekom digitalu ili u nekom freelancu i ne spadate u one penzionere sa platom ili penzijom od ispod 100 evra ili tako nešto, i zapravo verovatno se nalazite u nekoj boljoj situaciji nego većina druge publike, možda koja gleda RTS. Ali i vi, i mi, i ja, i mi svi koji znamo oko nas se nalazi u nekom finansijskom izazovu. Zato što svi živimo u granicama svojih mogućnosti. I to treba veoma dobro da zapamtimo. Nebitno u kom stadijumu života smo, da li smo studenti, da li smo počeli da radimo, da li smo zaposleni kod nekoga, da li radimo početne poslove, da li smo juniori, mediori ili seniori, ili smo preduzetnici, uspešni, neuspešni, sa mnogo klijenata ili malo klijenata i obrćemo ovoliki obrt ili onoliki obrt, svi živimo u maksimalnom skladu sa svojim mogućnostima i veoma brzo se adaptiramo na njih. I ja govorim iz veoma ličnog iskustva, šta iz onoga što sam video, svedočio i ono što sam proživeo. Znači, za one koji ne znaju, tokom svog radnog veka radio sam i kao predavač engleskog jezika, radio sam i u marketing agenciji, radio sam jedno vreme i u banci. I u mom radu u banci, i posle toga sam prešao digital i posle toga sam prešao preduzetnike. Ali tokom mog vremena u banci radio sam i 2 godine, to je ukupno trajalo 4 godine, 2 godine sam radio na šalteru i video sam sve. Video sam i penzionere sa platom, to je s penzijom od ispod 10.000 dinara, i video sam ljude koji zarađuju u ono vreme ogromnu platu, znači 100-200.000 dinara, i pogodite šta? Svi su oni bili u maksimalno dozvoljenom minusu. I onaj penzioner koji imao to je penziju od ispod 10.000 dinara bio je u minusu isto toliko koliko mu je bila penzija. I ona osoba
koja je imala platu od 100-200 dinara, bio je 100-200 dinara u minusu. I ja kada sam dobio tada platu koja je bila u to vreme, ne znam, recimo oko 40 kusur hiljada dinara, interesantno, ukupna potrošnja mog domaćinstva, znači moje supruge i mene, koja je kombinovana plata je bila 3 do 5 hiljada dinara veća nego naše kombinovane plate. Znači naša potrošnja je bila minimalno, ne puno, ne duplo, ne 10, 12, 15%, je bila minimalno veća nego naša zarada. I onda sam se pitao kako je to moguće. Pa moguće je zato što su postojale kreditne kartice, pa revolving, pa pozajmice, pa dozvoljeni minusi i tako dalje. I kako to da većina ljudi živi van svojih okvira i mogućnosti? I zašto je to tako? I zašto neki mogu da žive na na malim platama, neki mogu da žive na srednjim platama, neki mogu da žive na velikim platima, ali nikome nikad nije dosta. I svi mi non stop govorimo svi mi kukamo kako imamo finansijske izazove i finansijske probleme i kako nemamo para. Realno nije to da nemamo para, nego nemamo para za ono na što smo navikli ili na ono na što želimo da trošimo. Jer veoma brzo, kao što smo isto tako rekli, se adaptiramo na bolji standard, na više trošenja. Veoma brzo se adaptirate na to da ne kuvate nego naručujete hranu. Veoma brzo se adaptirate na to da možete da popijete 4 kafe u gradu, a ne jednu nedeljno. Veoma brzo se adaptirate na to da više puta idete taksijem. Veoma brzo se adaptirate na to da možda više vozite auto umesto da idete nekim gradskim prevozom ili biciklom. I tako dalje. I to su sve sitne stvari koje se kad se nakaleme nakupe. I naravno tu su i sve ostale stvari. I nisam ja cvećka koja sad vas popuje oko toga kako ne bi trebalo da se žalimo. Trebalo bi samo da razumemo oko nas kada se svi mi žalimo na druge ljude koji se žale na finansijske izazove. I vi se žalite na svoje finansijske izazove i vi stalno kopate i grebete oko toga dobro je, ali moglo bi da bude još malo bolje jer samo mi fali još samo malo da bi bilo dobro. A u stvari, realno, ako radite ono što volite i ako imate za sebe da opskrbite i da vaša porodica i vi imate ono što treba da imate, pa sad, da li ćemo ići svake godine na more ili ćemo jednu godinu da preskočimo, nije toliko bitno. Kada se uzme taj finansijski plan ili želje, čestitke, EPP i mali oglasi koje želimo da ispunimo sami sebi, pa ne mora svaki EPP i svaki mali oglas da bude ispunjen. Realno može nešto da se odloži. Svi bi mi htjeli da budemo u tom nekih 5% planete i koji je u stvari generacijsko nasledstvo bogataši, da imamo tetke u Kanadi, Austriji, ne znam nije odakle, ali većina nas nema rodbinu napolju. Većina nas nema šta od koga da čeka da tamo da dođe iz inostranstva neki paket, kovčeg, pun zlatnika i ostalo. Treba da shvatimo da svi se borimo sa svojim problemima, samo što su svačiji problemi su različiti. Onaj penzioner koji ima ispod 10.000 penziju, njegovi problemi se mere u hiljadama dinara. Onaj preduzetnik koji ima možda problema sa nekim uvozom ili tamo, njegovi problemi se možda mere u par stotina hiljada dinara ili par miliona dinara. Oni Amerikanci tamo koji imaju milijarde, oni imaju totalno druge probleme koje mi ne možemo da zamislimo. Svako ima svoje finansijske izazove, svako ima svoje finansijske probleme. Treba da ih razumemo, treba da ih prihvatimo, treba da kažemo i mi imamo naše i oni imaju njihove i svako se trudi da to najbolje ili da menadžinguje i da se nosi sa time. Nemojte da gledate na to, pa ti imaš finansijski izazov. Kakav ti finansijski imaš izazov ako imaš recimo duplu platu kao ja? Pa šta? Ima finansijski izazov. I ta osoba je nekad bila u vašoj poziciji
jednostavno ima druge dugove, izdatke nego vi. Plus toga, i mala pobeda za danas, nikad nemojte zaboraviti da ne znate šta se dešava u nečijem životu ili ne morate da znate sve što se dešava u nečijem životu, a da nije sve sjajno, bajno i uopšte vredno pomena za to da bi bilo na nekom vašem radaru. Razmislite o tome što sam rekao i čujemo se u narednoj epizodi Malih pobeda.